zaštićene šume, odnosno veliki potezi šuma su zaštićeni i što je požar pod kontrolom. Mislim da je odeljenje za vanredne situacije pravovremeno reagovalo, da smo mi imali dobru saradnju. Naša lokalna samouprava preko našeg sektora za vanredne situacije stavila na raspolaganje dom u Dojkincem, obezbedila materijalno-tehnička sredstva, stavila u pripravnost i naša javna preduzeća i saradnja je bila dobra i požar je pod kontrolom i ono što je najbitnije, nema nikakvih žrtava, nema štete u imovini i procenit će se šteta, reći će Srbija šume, ali mahom su gorele one površine koje su pod travom i nisko rastu. Ovde ne sme da ima mesta za politizaciju, zaista, dakle, svi smo na istom zadatku. Mi kao lokalna samouprava izdvajamo već nekoliko godina određena materijalna sredstva i pomažemo odeljenju za vanredne situacije. Kupili smo im vozila, kupili smo im opremu, kupit ćemo im sledeće godine opremu, iako možete, pošto kod njih je malo razgovor sa medijima, ima drugčiju strukturu da čujete, neformalno, imaju veliku pomoć i od nas. Ali su to profesionalci i oni su zaduženi za gašenje požara i vrlo je bilo diskutabilno da li možemo da uključujemo dobrovoljice. U ovakvim situacijama ne.